Ok, znači, Dragane, pozove tebe Bijela, obrnuto Željko, i ti kažeš šta? Pa ne, pozove, on je meni to rekao tada na večeri, i sad tu postoji jedan fenomen koji ja svima prepričavam, kako ja nisam, ja sam imao prilike jednom na snimanju Boljeg života samo da se rukujem sa Tomom Zdravkovićem. Mm-hmm. Naravno da sam obožavao njegove pesme i da ih uvek poručujem u kafani, ali nisam znao mnogo o njemu. Mm-hmm. Ali kako je meni Željko rekao, hoćeš da pravimo film o Tomi, ja sam odmah rekao da. I isto tako kada sam ljudima posle pričao da radimo film o Tomi, ali to je neverovatno, niko nije rekao, a zašto? Mm-hmm. I to je za mene bio prvi znak da u stvari idemo dobrim putem. I to je stvarno fenomen da niko nije rekao, pa dobro, zašto o Tomi, a ne o nekom drugom. Nego prosto svi, i ja se družim sa stvarno najrazličitijim slojevima našeg društva, i niko nije rekao, a što baš o Tomi. I to je nekako meni bio prvi znak da smo napravili pravi izbor i pravu odluku. Naravno, posle toga je usledio jedan ogroman rad, upoznavanje sa njegovim životom, i naravno i ovo što ste videli danas. Pa najveći strah mi je bio to što... Aha. Da, ne, Željko je hrabar, on se ne plaši ničega. Pa evo ja ću reći kratko. Najveći strah mi je bio to što su mnogi od aktera tog vremena još uvek živi, mm-hmm. i što se to nekako, ceo taj period o kome mi pričamo je bio koliko juče. Mi svi to pamtimo. I najveći problem je bio meni intimno da neko nešto ne zameri u smislu suštinski. Ne sad, da li je to bilo baš tako ili nije, ovo je naša priča, ovo je naš Toma, ovo je naša fikcija. Samo da sam jako pazio da svi ti akteri koje mi pamtimo, neki od njih su živi, neki su do juče bili sa nama, da ih tretiramo sa puno ljubavi. I to znaju scenaristi ovde. Ja sam stalno rekao, dajmo da ih tretiramo sa puno, puno ljubavi. Jer ovaj film jeste priča o ljubavi. Desio se jedan fenomen da smo te najemotivnije scene nekako, što mi kažemo, uzimali iz prvog dubla. Više smo imali problema oko nekih drugih scena, ali kada je dolazilo do emocije, prosto glumci su to tako radili da ja prosto mogao sam da tražim još jedan dubl, ali ne znam zašto. I to je meni bio prvi pokazatelj da smo svi u tome. I stvarno, i ne samo Sanja, nego i Milan, i Pera, i Tamara, i svi glumci, i Kolak, i svi koji su imali te neke delikatne, emotivne scene, to je obično Mira Karanović, naravno. Obično sad tu treba neka posebna priprema, pa kažete ekipi, tišina, moli vas, glumac ima tešku scenu. Mi to ovde nismo radili, sve nekako išlo normalno, i onda se desi taj moment kada svima zastane hnedlo u grlu koji su tog trenutka tu. I to je prosto tako bilo.